I pozdrav svima ljudima na kanalu Serbia Gaming. Ljudi, evo nas, idemo na drugu misiju. Znači, idemo GTA ponovo. Snimat ćemo i Minecraft, izvinjavam se, ali GTA moramo... Ne čuje se sad zvuk što priča, ali eto. I želim da poželim svima, danas je badnji dan, želim da poželim svima srećan, a sutra je Božić, pa vam srećan badnji dan i napravit ćemo klip sutra za Božić, pa eto. Idemo sad kod Raidera. Ništa se ne čuje, aj prebacimo. Ovo sad ono pljačka. Pizzeriju. Go kart, go turbo. Kako su ovo tablice? Vidi uđo. Los Santos. Žesno. Kaj sad? Ne! Ja ne znam ko mi je dao jedan subscribe, ali hvala mu. Hvala mu. Hvala mu. Ne. Želim još subscribe-a. Sam ja tek prekjuče ili juče napravio. Ne mogu mi se sjetiti. Kanal. Da bar me napravio. U prvom klipu imam 4 lajka. Dosta. Sad ćemo frizuru. Sad možemo da biramo, imamo para ako hoćeš. Tako ti je to kad koristiš šifre. Iskusno. Šta bi? Vidimo se ljudi ponovo. Ne znam šta je bilo. I evo nas ponovo ljudi. Ja ne znam šta je onda bilo, ali ajde. Čekajte, nanestim fino kamericu. Svo vidi. Jesu. Čini. Padamo. Ja ne znam šta je bilo onda pa jednako. Ali eto. Da. Ajmo. Ono od 500. Ekstra. Može. Ja na sred moram sam ovo preskočiti pošto puno traje. Tako on ovo mene ispriča šta ja treba. I sad nije ja lud, brate mili. Sad ćemo fino. Ajmo. Hoću ja da pljačkam. Aj najskuplje. Drži. 5. Doći od 10. Ekstra. Ništa. Sad će ovaj. Da dođe ono sa obrnuti kačket, onaj će zati pumpar, šta ono. Već i pucat će nas i ćemo pobjeći. U stvari ja ću ga ubiti pa ćemo pobjeći. Ajde. Evo. Eno ga. Da ću mu njemati, majku. Jebim ti majku.
Ma što je vam nije? Vidite. Neko kako me nervira. Šta je? On se sad potuko sa mnom. Sad ti izađem tu da ti glavu otkinem. Ajde. Skren. Tako. Ja se nikad ne vraćam tamo put. Evo vidite kuda ja prođem. Ja samo ovdje. Sad ovo dok on se ispričaj moram preskočiti. Evo ga. Ne me daje se. Ma to je to. To je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Pa pišite komentare. Pa doviđenja. Šta ovo radi? Ćao!